Dobro veče, dobrodošli u podcast Udarac iz Vugla. Ili ti udarac iz petog ugla, to jest ugla svih nas koji s flašom piva u ruci komentarišemo sportske aktuelnosti ispred Dragstora. Znamo sve najbolje na svaku temu. Ubedljivo. Danas smo tu da komentarišemo novog trenera reprezentacije Selektora, Srbije. izvinjam se, kolega je malo popio. No, pa imali smo do sad trenera, sad imamo selektora, zbog toga sam rekao. I pored toga malo ćemo da čačnemo i srpski fudbal. Tako je. Klupski. Prva tema, ajde počet ćemo sa reprezentacijom, nov selektor, nova vizija, nova ideja. Odigrali smo 2 utakmice, preostale u kvalifikacijama. Prva utakmica s Engleskom. Prvu utakmicu s Engleskom pokazali smo neki boljitak odmah u igri, pokazali smo da sa Englezima možemo da igramo, a ne kao u prvoj kad nas je vodio. Tako je. Vidi se da je neko analizirao utakmicu prethodnu, da ipak je uzeo da analizira tu utakmicu. Ipak ima smisla da malo i analiziraš utakmicu. Tako je. Pixi u tome nije video smisao, Veljko je video i odmah se pokazalo da je reprezentacija Srbije stvarno delovala bolje. Kompaktnije, tako je. Nismo ostvarili. Ali i očekivanja su bila nerealna, nemoguće je bilo da posle koliko je bio Pixi, koliko je trajao njegov mandat, odjednom se drastično promeni situacija, da kažemo, nerealno je bilo očekivanje. Ono što se meni svidelo je što počinje da se vide obrisi ideja nekih u igri, mehanizmi neki u igri, je li tako? Tako je. Prvu stvar koju je uradio, promenio je formaciju, napokon, hvala Bogu. Hvala Bogu, 4-4-2, hvala Bogu. Tako je, mi nemamo wingbackove i to I kad si već kod wingbackova, kog moramo da istaknemo? Živkovića. Andrija Živković, nego doći ćemo, to je druga utakmica. Ajde samo ukratko, imali smo konferenciju za štampu pre utakmice. Pa kako ga gađam, imali smo konferenciju za štampu pre utakmice sa Letonijom. Namerno želimo da istaknemo izjavu Lukića, svaka čast. Da, Lukić koji je izjavio na konferenciji za novinare da odlazak naše reprezentacije na prvenstva ne treba se gleda kao uspeh i da mi treba da razmišljamo šta ćemo da uradimo na tim prvenstvima. I svaka čast, tako treba da razmišlja svaki naš fudbaler. Tako je, svaka čast i maltene indirektno je pljunuo na sve one proslave što smo imali kada smo uspevali da se plasiramo i na svetsko, a pogotovo je sramno kad slaviš odlazak na evropsko gde 90% reprezentacije iz Evrope igra to takmičenje, evropsko prvenstvo. Ono što bi tu dodao, Veljko Paunović je izjavio da ovu reprezentaciju zapravo i vodio kad je bio omladinski šampion sveta sa njima. Gro igrača, tako je. Ono što je rekao, jako mi svidelo da ti igrači, njima karijera nije na zalasku, nego da su u zenitu karijere i da oni mogu još mnogo toga da postignu, da se dignu na mnogo veći nivo. Što se ja potpuno slažem. Slažem se ja isto. Ta reprezentacija ima od 27 do 30 godina. Tu su ti momci koji su osvojili. Da, sad su u svom primu, što se kaže, i sad je pravi trenutak da ostvare potencijal koji zapravo do sad nije bio ostvaren, je li tako? I kad, ako ne sad, i ko, ako ne, Veljko. Hajduk Veljko, brate. Iskreno, vratio mi je malo veru, brate. Vratio mi je želju da gledam reprezentaciju. Znaš, stvarno se vidi nešto novo. Još jedna stvar pre nego što pređemo na utakmicu sa Letonijom, da li njemu ovo trebalo? Vidiš, to smo pričali par puta. U ovoj situaciji trenutno i u kojoj je zemlja i što politički, što s ljudima u savezu koji jesu, koji se ne menjaju 100 godina, nameće se da mu nije trebalo, ali mislim da je njegov patriotizam iznad toga. I da, patriotizam i čovjek izuzetno hrabar, jer da je sve idealno mogo je da dođe bilo ko, a on je došao u situaciji kada stvari u najmanju ruku nisu baš kako treba. Da. Odlično. Kako smo napravili ovaj uvod? Utakmica sa Letonijom, formacija 4-3-3, deluje kao u odbrani da smo igrali 4-5-1. Ono što moramo da istaknemo, brz protok lopte. Protiv Letonije ja nisam vidio toliko puta da smo odigrali za vreme celog mandata kod Stojkovića Pixija iz prve loptu. Brža tranzicija,
Vratio je igrače koji prave razliku, Radonjić i Kostić. Kostiću je dao i kapitensku traku, to je zanimljivo. Da, to mi se jako svidjelo i mislim da je to pravi potez. Jeste. Možda trenutno jeste pravi kapiten ove reprezentacije. Tako je, doduše nije bio tu Mitar je povređen, je li tako? Da. Ono što, da... Znaš šta bi dodao? Dodao bi da, da se vratim samo na trenutak na meč sa Englezima. Mi protiv Engleza smo stvorili te 2, 3, 4 šanse. Ti protiv engleske reprezentacije, mnogo veće reprezentacije od nas ne stvore više šansi, samo što ih mi nismo iskoristili. Mi smo imali šansu, recimo Samardžićeva šansa je potpuno bila ista kao gol koji smo primili. Kao Sakin gol, tako je. Tako. Da. Tako da generalno mogli smo i tu pozitivan rezultat da izvučemo, mogli smo i da završimo na kraju baražu, ali možda bolje što je ovako. Bolje, da bude otrežnjenje, da se ne zavaravamo, da stavljamo neke lažne lovorike, a i da smo uradili nešto, to je to osvajamo. Znači već vidim u narodu stanje, to je to, prvaci sveta, brate. Da, i ovako sam siguran da će sledeće kvalifikacije da budu čisto Veljkova zasluga, ovako bi si Pixi tu dodao da je i on zaslužno što smo otišli na prvenstvo. Tako je, bravo, jak zaključak, kolega. Imam samo još nešto da istaknem vezano za Velju, majstora, svima su otvorena vrata, pričao je sa svima, Mile Svilar je odbio da igra za reprezentaciju, pod znakom pitanja su braća Milinković-Savić. Da, tako? Rekao je da rekli su da je još uvek rano, ali da će da razmisle o tome. Da, kao ne mogu da se nose sa tom dozom pritiska, mislim, pazi, znaš, ja da imam tolike milione... Pa pritiskalo bi te. Pa pritiskali bi me, brate, ono, račun odavde, račun odande, brate. I da obavezno da spomenemo Tadića. I sa njim je pričao, ostali su nedorečeni, Velja vidi da tu ima prostora i za njega, i ja se slažem s njim, jer negde i Samardžić nije na tom još nekom nivou, tako da može da kroz kombinaciju malo igra jedan, malo drugi, možemo da dobijemo nešto od jednog i od drugog. To je ono što je Sali Janković mnogo puta skretao pažnje u emisijama, da mi nismo zemlja koja ima 40 miliona stanovnika, da možemo lako da se odričemo igrača. Tako da svaki igrač koji dalje može da donese nešto, treba da bude na raspolaganju reprezentacije. Tako je. Da li to ima prostora za Matića? Zašto da ne? Mislim, ti kad pogledaš, on italijansko prvenstvo može da igra još 10 godina. Onako kako ga igra, gledao sam sad sa Suolo Atalanta, čovjek doktor. Igra u svom ritmu, brate. U svom ritmu, ne, zapravo utakmica se igra da je on pretvori u svoj ritam. To podsjeća me malo na Dončića, jer Dončić uvede, brate, utakmicu, svoj ritam igra u svom ritmu, brate. Na klaj. Klaj, tako je. Obavezno moramo da se podsjetimo izjave Kostićeve nakon engleske, ali tako? Tako kao da smo imali ono što smo imali do sad, to jest selektora. Da smo imali selektora, mi bi bili možda i na prvenstvu. Tako je. Tako da čovjek je sve rekao suma sumarum, nema tu više šta da se doda. Nema više, jedino ono šta bi ja dodao, to je da će ipak Pixi da mi nedostaje, jer naš podcast je imao veliku inspiraciju u gospodinu Draganu Stojkoviću i hvala mu na tome, nama si donao mnogo. Mnogo, stvarno. To je te izjave, ta faza njegova, stvarno, svaka čast te. Hvala mu. Ništa, završili smo s reprezentacijom, moramo da spomenemo Crvenu zvezdu, njen nastup u Evropi, živi smo! Zvezda se izvukla. 1-0 sa Lilom, idemo dalje. Pogodio sam u predviđanjima, rekao sam da u prva 4 kola u Ligi Evrope Zvezda će uzeti 4 do 6 boda. Zvezda je uzela 4 boda, ali tako? Milo je sačuvao klupu. Tako je, nema Rijere. Ne mora Rijeri da ostavlja u amanetu u Zvezdu. Tako je. Zvezda ima lepe izgledne šanse, sad stižu 4 malo slabija protivnika, iako ja Celtu Vigo vidim kao jako ozbiljnog takmaca, kako su otresli Dinamo u Zagrebu, da ruže. I pratim cele sezone Celtu, jako dobro igraju špansko prvenstvo, kako su namučili Barsu, lepo. Odlična ekipa, ali u ove 3 utakmice čini mi se Zvezda ako uzme još 9 bodova, prolaz je siguran. Dobro, i sad je mnogo je rano za predviđenja, baš da ćete 9 da uzmete, ali ja vidim ovde recimo još 7 nekih bodova Crvene zvezde. Pa mislim da... I sa 11 mislim da ćete budete tu na ivici, ali da ćete prođete. Pa mislim da je dosta teško, iskreno. Mislim da će nam trebati 4+9. Sa 12 će da bude, sa 12 bi bilo
tesno za prolaz. Ali ako uzmeš prošlu sezonu, kaže ti da je 11 dovoljno. Mislim, 11, Za Ligu Evropu? Pa dobro, baš ne, pričam recimo, uzimam primjer Lige šampiona od prošle godine, gdje je Dinamo iz Zagreba koliko? 11 imao i nije prošao. Falilo mu je ta 12 bodova je nešto optimalno. Optimalno, da. Tako da živi smo, kao što si lepo najavio, Zvezdine igre u Evropi će uzeti danak u prvenstvu, Partizan sa utakmicom više je prvi i to mora da te pohvalim. Izvoli ruku. Rekao si da ćemo da budemo živi bar do zime. Do zime. Do polusezone ćete biti živi, da. I prosto neverovatno, prošle godine smo imali 12 ili 13 bodova manje od vas, sad smo tu. Jeste. Znači, Partizan, pošto je prošla sezona bilo dno, kad je došla nova uprava, to je tačka koja je bilo dno. Znači, Partizan se sad vratio na sezonu 2 ili 3 pre te, kad je bio konkurentan do zime. Pa dobro, mi smo čak i Sigurnim Duljem bili prvaci. Tako je, to ti kažem, vratili ste se na sezonu 2 ili 3 kad je bio Dulja i pre te. Mi imamo 2 zimske šampionske titule sa Stanojevićem i sa Duljem. A kako vreme došlo i to ćete da slavite. Da, još malo, tako ispada. Ali mogu da ti kažem da sve više verujem da ovog puta možemo da izdržimo ne samo do zime, nego da će to i da potraje. Tako da želim da se vaše učešće u Evropi produži, jer dok god ste vi u Evropi mi imamo neku šansu. Ovo me je smorilo zato što ti neke stvari tako odu u kontru koje najaviš, će ispadnemo iz Evrope, a vi neće budete konkurentni, brate. Ne. Želim Zvezdi da u Evropi dođe čak i do polufinala Lige Evrope. Hvala, brate, hvala. Tako. To je sta Ligi konferencije, izvini. Lige Evrope. Lige Evrope, da, izvini. Ej, bre, ej. E sad, kao po običaju, da li je loše ili je dobro, Partizan na 4 meseca menja trenera, što se desilo još jedan put. Srđan Blagović je smenjen, razlog smene probat ćemo da nađemo u ovoj emisiji i mislim da ćemo do kraja ove emisije da se pozabavimo najvećim zvezdom trenutno u Srbiji, koja gostuje na svim televizijama, gospodinom Predragom Mijatovićem, koji je dao mnogo objašnjenja koja nikome nisu jasna. Najbolji je, ali neće da se hvali. Neće da se hvali, čovjek je svašta uradio, ali ajde da vidimo šta je to sve Peđa uradio. Ajde, kreni, udri. E sad, ajde prvo, kaže ovako, smeni Blagović i jasno kaže da će najverovatnije novi trener da bude Španac, ali prvenstveno stranac, pa onda Španac. Da li je Nenad Stojković Španac ili stranac? Ili stranac i Španac ili šta je? Brate, nije mi jasno, možda je mislio na sebe, pošto je izjavio u jednom od tih intervjua da on glasa u Španiji, da je on španski građanin, pa je onda pobrkao lončiće. Nije mi baš najjasnije. Ali vidi, ima i to logike. Pazi, pričali smo da on mnoge odluke donosi u Partizanu. Moje mišljenje je da je on Blagovića smenio, znači ne zbog rezultata, ne zbog mačve, ne zbog Čukaričkog i minusa koje je naveo, a to su 2 ispadanja u kupu, ispadanje iz Evrope i ovo proti Čukaričkog. Ja mislim da je glavni razlog bio smena Ugrešića. Misliš stavljanje na klupu? Da, što je Ugrešić bio sklonjen na klupu. I sad je jasno izjavio da, pošto su ga pitali u podcastu nekom, da li Partizan ako bude zimski prvak, da li će da primeni Terzinu ideju ili ono što je Terza već jednom ispričao, da treba da se uloži 5-6 miliona, se kupe 4-5 igrača. Ne, Partizan neće da ide tako, zato što nama ne treba štoper, zato što Mijatović hoće da forsira Simića. Čekaj, znači ti postavljaš ko će da igra u Partizanu, znači, a pričaš ne. Tako da mi jesmo dobili Španca za trenera. Kako se ovo izanalizam? Taj Španac je zalizan. Taj Španac je zalizan i samo što nema licencu pa mora neko da vodi. Ali Španac, stranac, prvenstveno stranac pa Španac je Predrag Mijatović. Znači, što kažeš, Partizanu ne treba trener, treba samo neko ko će da izvršava naredbe. Tako je. I da sluša upravu, zato što Peđa Mijatović nije Al Capone. I njemu nije jasno što ga se svi plaše sad u klubu. Sad mi je palo nešto na pamet, brate, znači Miško Ražnatović i Peđa Mijatović, brate, znaš ono, nisu Al Capone, ali liče malo. Ali voleli bi da jesu. Voleli bi da jesu. Ono što je mnogo interesantno, što je Peđa imao jednu viziju.
kada je od 7 trenera, on je pričao sa 7 trenera i odlučio se za Nenada Stojakovića, ali zašto? On ga je gledao na treningu i rekao je, jebote, Tumba. Tako da, ta vizija, možda je ovo stvarno Tumba. Pa da, preporučuju ga njegovi izuzetni rezultati u mlađim selekcijama. U mlađim selekcijama. On je i rekao da je Blagojevića smenio zato što on više ne zadovoljava etapu u kojoj se nalazi Partizan, etapu razvoja. Zahvalio se Blagojeviću, ali Partizan je sad prešao neki viši nivo. Srki, nisi taj nivo. Peđa je našao čoveka koji je taj nivo. Sad, što nikad nije imao ni jedan rezultat, za razliku od tebe, jebi ga. Ne znamo koji su parametri za taj nivo. Life is bitch and then you die. Sad, tu bi dodao još jednu stvar. Peđa je čak pričao da dolazi Španac od leta. Znači, on je već predvideo da će još jedna smena trenera da usledi. Partizan kao po običaju, kao neki prepisan lek, menjamo trenera na 4. Pa možda samo treba u ovom periodu, znači sad ste u toj fazi da vam treba ovakav trener i onda ćete za 6 meseci da budete u drugoj fazi da vam treba neki drugi trener. A, drugi trener, da. Jer on je sad, na primjer, rekao da on može sad i Mourinha da dovede, ali da bi Mourinho pobegao posle 20 dana. Dobro, Mourinho, njemu nije odgovarao Fenerbahče, brate. Zamisli šta bi bilo u Partizanu. Znači... Svi što je ostavio dugu u hotelu 750.000 evra. Kakav gospodin. Gospodin pre svega. Veliki. Stani sad ovako. Da li ti liči na ovo, na to da smo mi odustali od titula? Pa da, ništa niste naučili iz Terzine lekcije. Umesto sada se uzajmite, da se pojačate, da zgazite, što znači da će ishod na kraju biti verovatno isti. Ali vidi, da li je nama dopušteno da bi se smirila situacija, da bar budemo ovi zimski prvaci? Pa eto malo da bude neka nada, znaš, da se ponadaju ljudi. Zato tu su sad svi zadovoljni. Mi smo u Evropi, gazimo, Zvezda gazi. Partizan je tu prvi na tabeli. Kao konkurentan je, znaš. Sad, jedna od ključnih izjava da je Srđan Blagojević bio na minus 11 ili 12 bodova, on bi zadržao mesto trenera. Onda ne bi bilo potrebe za smenu trenera. Što znači da nije Partizan napredovao, ali nije ni Blagojević napredovao. Znači nije naučio dovoljno, nije, znaš, podigao nivo rezultata, uspeha, znači vežbaj dečko. Ne, on je to zapravo uradio, ali da li to ne odgovara? Da li mi ne smemo da budemo prvaci pa je smenjen Blagoje? Ne znam šta je posredi. Sad, ne možemo da kažemo da Peđa nije uradio neke dobre stvari. Sad, na primjer, zaposleni u Partizanu imaju zdravstvene knjižice, što ranije nisu imali. Tako da, jedan aplauz za Peđu. Znači, možete da idete sada PIO zdravstveno osiguranje, možete da odete kod lekara, da imate knjižicu. Ako ste zaposleni u Partizanu, u fudbalskom klubu Partizanu. Onda je bruto plate, onda su sada plate, skreću se plate sa 1.200.000 na 760.000, što je za pohvalu. Sad, izjavio je da Partizan u ovom momentu ima na računu 9.000 eura. Baš široko, brato. 9.000 eura. I da je do sada predsjednik države, kog on stalno hvali, Partizanu pomogao sa 13 miliona. Sad zadnji put sa 2,5 miliona za monitoring. Zato što Peđa Mijatović je autističan kad dođe vreme za monitoring. Ja ne verujem šta je lik izjavio, brate. Jao, brate. Jedan od velikih uspeha Predraga Mijatovića, koji on i sam naveo, jeste to da nije procurila informacija nikad je Srđan Blagojević postao trener, ni sada kad je Nenad Stojaković postao trener. Mislim, i da je procurila, niko je ne bi najavio, brate, realno. Bukvalno se desilo da ljudi nisu čuli za čoveka da je došao da bude trener i niko ne zna ko je on, brate. Sad, još jednu stvar da ti kažem. 19 igrača je otišlo iz Partizana. Dobro. To je za pohvalu. Partizan, Ivica Ilijev je tužio Partizan, ali je Partizan tužio Vazuru. Široko. Zašto smo tužili? Zato što podacima za monitoring stoji da Partizan treba da isplati Vazuri 50.000 eura na ime uspešnog prelaznog roka koje je obavio u Partizanu.
taj sad uspešni prelazni rok košta Partizan 1.600.000 eura, jer je Partizan izgubio spor za Andradea. A u tom prelaznom roku, uspešnom Vazurinom prelaznom roku je došao Andrade. Tako da, kako god okreneš, Vazure treba dobije 50.000 eura. Brate moji, kakvu su priču napravili likovi, jaka priča, jaka kombina, brate. Znači šta god se desi, bili u plusu, minusu, šta Nije god, bitno, znači... 50 soma evra, brate, Na kakvo, ruke. po sirotinji, brate. Stani sad ovako, da li ti smatraš ono što je Peđa izjavio za sebe, da je on čovek kriznih momenta? Pa, brate, jeste, krizno rešava tako što pogodi prečku, brate. Dobro, dao go u finalu, brate, za Real, kad je baš bilo krizno, brate. Ne, ali... Real tu nije osvojio 30 godina, brate. Da, ali on je mislio na sebe kao funkcionera, jer on dolazi uvek u kriznim momentima, on je rastorio Galacticos i sastavio novi Real, znaš. Tako da, pored toga, šta je još rekao, došao je da stabilizuje Partizan, nije došao nikom da se dokazuje, zato neće da dovodi pojačanje. Jer njemu sad pričaju, od početka mu pričaju, Peđa, što ne dovedeš 2 Španca, 1 Portugalca, on to može, ali on neće da se ne bi dokazivao, razumeš? On hoće... Kome onda se dokazuje? Kome? Mislim, čovjek je toliko dokazan ili nedokazan, kako god okreneš. Bitno je da se dobro razume sa predsjednikom Republike Srbije, to je jako bitno. Brate, od koga će dobije novac u kriznim momentima. Tako, i postavio temelje u Partizanu kao što ih je postavio predsjednik države. Znači, na istim temeljima su Partizan i Srbija. Umesto da gleda Terzu, on šara, brate. Tako je. Brate, imaš primjer u komšiluku, druže. Idi se malo druži, blizu je tu, samo trebaš da pređeš 2 ulice, ako ne znaš da pređeš na pešačkom prelazu, zovi Terzu, dođi po tebe. Šta bi još tu dodao? Više puta je napomenuo da je političan, jer on tebi deluje kao političan čovjek od kad je došao. Brate, on, normalno da mi deluje, on ne uzima pare od stranke, uzima od države, brate. Molim lepo, brate. Ima smisla, da, to si lepo rekao. Sad, ipak je prozvao i predsjednika Republike Srbije. A to je uradio. Ajde. Brate, indirektno je bilo. znači, ajde. Čovjek kaže ovako, Peđa, kad hoće da ti pomogne Peđa, ti nemoj, brate, da nikom pričaš da ti je pomogao Peđa. A s druge strane, on je takav čovjek, s druge strane, postoje ljudi koji kad ti pomognu, oni zahtevaju od tebe da kažeš ko im je pomogao. Da. Tako da... Bukvalno izlazi sutradan u novinama, u vestima, kao juče smo dali Partizanu 2,5 miliona, 3,5 miliona. Molim lepo. Sad, najjače pitanje, čija su ovo deca? Da li su ovo Blagojeva deca, pošto Partizan je napravio, ne može da kažemo svaka čast na tome, 7 klinaca, ali glavno pitanje je da li su to Blagojeva deca, Mijatovićeva deca, Milkina deca, Rasimova deca. Imam pod pitanje, ali su svi iz Partizanove škole? Pa nisu, neki su iz Crne Gore, brate. Pa čije su onda deca? Malo Partizanove bebe, malo Blagojevićeve bebe, rekao bih, ha? Pa ima smisla. Ima malo. Možda je neki od njih i Mijatova beba, brate. S obzirom da iz Crne Gore. Jako loša insinuacija, kolega. Sad, tim Partizana kad je Peđa došao je vredeo 15 miliona, sada ovi momci vrede 45, do juna kaže vredeće 70. Još malo pa ko zvezdaste. Mi smo tu negde 100 plus miliona, brate. Brate, stižemo vas, po svakom osnovu vas stižemo. I sada mi moramo da tražimo države, ali kad mi krenemo da prodajemo igrače, ta će država da ubira porez od nas. Tako pa dobro, i mi plaćamo porez, ne vidim ništa sporno. Ja sam projekat. Sad, osvrnu se na Jovana Miloševića. I rekao je Stuttgartu, u suštini sad treba igrač da odluči, iako se pita sve Stuttgart. Ali 0 od 100, kako je rekao? 100% od 0 je 0, a 50% od 10 miliona je 5 miliona. Tako da vi Stuttgarta nemoj da ste glupi, ostavite Jovana Miloševića kod nas da podelimo po 5 miliona. Realno, to je... Taj dečko vredi i da pohvalimo i Veljka i po tom pitanju pozvoje tog momka, treba mu dati šansu, jako je mlad, već se pokazao... Slažem se sa tim. I ajde još par stvari samo da kažemo, jer ti znaš koja je Mijatovićeva plata u Partizanu? Ne. Pa 0, brate, 0 eura.
0 eura, ali koliko je u dinarima, to nećemo saznati, a? Ljutio, mislim, on je postavio novinarima pitanje da ga oni pitaju kolika mu je plata, znaš. I udario je sada na instituciju Žeksa. Prozvao je Žeksa, sram ti bilo Žeks, on te je gostio u Madridu, spavao si kod njega i sad ovako da ga prozivaš. Stvarno nije u redu. Pa znaš, proziva ga samo zato što... Na osnovu čega? Ali ima nekih rezultata, ali prošlo neko vreme pa da ga proziva. Šta? Pa znaš, to što Peđa voli predsjednika, to nije baš za toliko osobno. Druže se, brate. Koliko ima ljudi koji vole predsjednika, pa šta? Ali to problem? Nikakav. Tako da stvarno ne vidim ništa sporno. Mi ga ne volimo, na primjer, i mi smo u Žeksa po tom pitanju, ali šta da se radi. Nisam nigdje, druže. Sad slušaj, rekao je da su Španci svojevremeno pričali da će da odnese Bernabeu u Podgoricu, brate. To je zato što je smenio i Kapela i niko ništa nije razumio kad je Kapela osvojio titulu, oterao je Roberta Carlosa, oterao Ronalda. Da li je taj Bernabeu u Podgorici? Ja sam sad napravio novi Bernabeu. Pa ne znam, nemam observaciju na to pitanje. Ono što mi pada na pamet je, znaš, malo prikažeš Vambar, Mijetova beba, pa ti Crnogorci jesu Mijetove bebe, brate. Su on Crnogorac, on doveo Crnogorce, a? Pa sad mi palo na pamet, brate. Ja ti malo pri to i govorim, možda stvarno neki od njih jeste njegov, brate. Pa da. Lično njegov. Pa dobro, sam mislio kao agenti, ali ne bih zalazio. I jedna ključna izjava za kraj od Mijatovića, to je da kaže ovako, to je put koji traje, to ima i kamenja, i makadama, i asfalta, mi smo trenutno daleko od magistrale, a od autoputa, ohoho. Pa, brate, da je Ibarska, pa da budete na Ibarskoj. Ali to mi se ne uklapa u priču o Blagojeviću. Onda je Blagojević mogao da ostane još. Nije, pa... Zato I dalje je makadam, i dalje nije put. Ili je Blagojević bio na zemljanom putu, ne asfaltiranom? Moguće, pa da smo sad prešli na makadam i da sad ide nešto drugo, brate. Sve u svemu, Partizan je prvi, smenili smo trenera normalno, 2 boda smo ispred Zvezde, imaju utakmicu manje, nadamo se da će da izgube. Možete samo se nadati. Pa dobro, tu smo da se Nada poslednje umire. Pix je napokon otišao, nama će nedostajati, ni samo nama verovatno, Blago je Veljko Paunović. Ali da spomenemo i Blago. Da, ima našu punu podršku kao što imao i Pixi dok je bio. Tako je. Mi smo se šalili, ali imao našu podršku. Navijeli smo za reprezentaciju. Uvek smo bili uz tebe. Tako je. Tako da Zvezdi želim da u Evropi dogura što dalje. Apropo onoj priči da ja sve što kažem bude obrnuto. I Partizanu neću da kažem šta želim. Toliko da, što se tiče ove fudbalske emisije, vrlo brzo sredi jedna košarkaška, jedva čekamo polivanje. Do tada budite uz buglu, vidimo se, čujemo se, share, like, subscribe i svako dobro. Pozdrav. Prijetno.